koji za svaki do sada moramo biti spremni. Ambicije su jasne, ciljevi su jasni, tako da ovaj, to što dolazi za Planjac je još jedan zadatak više i motiv više za ove momke da nastavimo tu seriju. Za Planjac ekipa koja je u sredu prvi put izgubila, znači u 11. kolu, 10 kola bez poraza, to je niz koji nije ima nijedna ekipa u ovoj ligi i to sigurno nije slučajno. Jedna mlada, poletna, dosta kvalitetna ekipa, gledao sam ih uživo na jednoj utakmici, ovaj, uglavnom nekih momaka koji su kroz Radnički iz Niša prošli neku školu futbala, ne neku, nego školu Radničkog iz Niša i ovaj, stice nekih okolnosti nisu tamo igraju ovaj rang, ali izuzetno interesantna ekipa koja hoće da igra, traži igru i to je ono što će, čini mi se, napraviti da u tom nedelju bude jedna utakmica koja će sa obe strane biti interesantna, odnosno da nećemo dolaziti u neku situaciju možda kao na nekim drugim, da Radnički negde totalno dominira i da ima neku ubedljivu pobedu. Nadamo se da ćemo do nje doći, ali mislim da će i ti momci koji dođu tamo imati šta da pokažu, a naše je da pokažu što manje i da, ovaj, i da mi budemo ti koji smo na našem stadionu, na našem terenu, ovaj, koji se pitamo i nadam se da ćemo nastaviti ovaj pozitivan niz. Ti igrači koji uđu i koji su ulazili u prethodnom periodu su doprinosili uglavnom ovaj, i kvalitetom i odnosom i to je dobro i to mora da bude tako, znači jednostavno tim ne čini 10 ili 12 momaka koji počnu i koji su starteri, nego 18 pa i nešto šire. Ovaj, ja sam rekao da imamo mi tu dosta izbora i dobro je da je tako. Sastav za nedelju moramo videti danas kakve su ovaj, situacije, odnosno kakva je zdravstvena situacija pre svega, pa nadam se da se neće mnogo menjati odnosno na onaj sastav koji je počeo u poslednju utakmicu u Leskovcu. Odnosno, najverovatnije se neće menjati ako svi budu bili zdravi, Milošević ima jednu povredu. Moramo videti kako je stanju, on je upitan, eto, ovaj, kad budemo tu znali u kakva je situacija, onda ćemo znati sastav.